Nema vremena za pozdrava, bijemo se ovdje sa neprijateljima Batmanova. Jebite se, ja dolazim, jebaću vam ono najmilije. Da! Hoćeš i ti, a? I ti ćeš dobiti. A jebote, kako me sprečava ovaj. You wanna die tonight? Jebote, ste vidli ovo? Koliko kila ima i zna tako da skače kao majmun. Ne mogu da verem. Njega možemo samo ovako. A jebe ti! Drž, ne daj! Ubi ga! I njega! Ma tvoja mama! Your mami kaže. Kako su bezobrazni. A ne! Ajde, ajde! Jao! Palo ovo na mene, ste vidjeli ko je koji cheater? Jebote, ne mogu da verem što mi radu! Deca! Hajde, udri ga, udri ga, udri ga, jebemo, udri ga. I čao, yeah, jao pa, tamo sam gledao gdje mi je T. A, mrš. Pazite, mrtav sam. Samo što nisam. Ma, ne to da mi radiš, hajde, hajde, požuri. A nisam to teo, ajde ne vez. A jebi se. Morš! E, da li ću ovo uspjeti ljudi? Ja ako to uspijem, ja sam legenda. Morate priznati. Ja sam ondak najbolji. Ha, sam te zezno, mamiću. Ti tvoju, to šta? Zašto ne može ovoga da nišani? To, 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 to! Fuck you! I hajmo tebe! Sa koliko malo helta ja ovo uspem, a? Šta kažete za majstora? Šta kažete? Yeah, baby! Evo je Nora, ne mogu da verujem. Našli smo je. Koraš, samo da popijem nešto. Ljudi, čestitam. Našli smo je. A, zaleđena je, kako bi drugačije bilo. A, šta sada, moramo nešto ovdje da... Verovatno nešto da ugasimo, da pokrenemo, da zatvorim neku cev, ovaj neki točak. What the fuck? Wow, what is now? Ili čekaj, moram, moguće da ja moram to sa ovim, ne to. Sa trojku, sa da trojku. Ovako, ne može. Okej, okay, life of things, okej. Okay. Minimal, oh shit. E, pa da li moram onak, ovo ne može. Ovo isto ne može, pa šta sada? Da li ja moram da se vratim kod frizera i da mu kažem, je, našao sam ti ribu? Izgleda da ja stvarno moram da se vratim kod frizera. Ovo, šta je ovo? E pa da, evo ga friz, ili Mr. Freeze Lab. Da, mi moramo sada da se vraćamo kod njega, on će resto da uradi. Ili ostalo da uradi. E, čekimo, imali smo da hekamo ono, da. Ajoj, napolje ono bombardovanje. Bit će veoma zajebano preživiti ono bombardovanje iz godine 1999. Frozenbite, znate koja je to firma, a? Naravno, Battlefield 3. Frozenbite 2. Okej, hajmo. Ljudi, da tražimo Freeza. Freezera koji će nas ošišati na čelovo i nam praviti tetovažu od Jokera. Haha. Thermal scans of the area
are showing 17 casualties. 15? No, 17, pa ti znaš da brojiš. A dobro, ovi negativci za DC-a nikad nisu bili pametni. Osim ovaj Freeze, on je mnogo pametan, i ovaj Joker što se tiče zamka i sve i svašta, on je profesionalac. Čujemo ovde nešto da se kezi, one zupčići verovatno, ali ne vidim ih nigde. Ne, već sad da se ne zadržavamo toliko ovde, nego imamo još treninge, ljudi, ništa ja nisam ovde uradio, skoro ništa, znači sasvim malo, ja sam bio kad sam uključio, kad sam počeo sesiju, bio sam na koliko, da li na 37% nešto, i to je veoma malo za ono što sam ja baš sve našao, znači nije ni baš mnogo. Zašto nam ovo su... A da, mi smo našli onda kode trofeju jednu, da. Ništa, ajmo mi dalje. Prema Freezeru da mu kažemo gde mu je ljubav. Ljubavi moja. Da li je ono ovde unutra? Izgleda da nije. He, balonci. Balonče! Pukni! Šta, nije voda još dalje, ili čeka, on je ovde negde, čekajmo, daj na kartu. E, pa da, on je tu, da li je unutra, tamo negde, dolje, ili, what, saj uzet ćemo stepenic, nešto se kezi ovde, nešto se sme, ne, to! Okej, mi smo ovde, pa da, čekajte malo, jel mi smo ovde, hej, vidite ovo što sam našao tamo, čekaj malo, da, on je ovde u departmentu, izgleda da mi, challenge map unlocked, ajoj, da li ću mi napraviti ovu challenge map, to vi odlučujte, ja bih je napravio, gde si? Gde si? Reci nešto! Pomoć ću ti, nego samo mi reci gde si! Gde je on? Izgleda mi prazan miš, a ništa ne radi kako treba. A ovo je predaleko. Ništa, ićemo do dole da ulazimo kod Freezera. Ja se nadam da je ovde... Ne, ova vrata! Čekaj, gde beše ona vrata, šta sam se ja zbunio? What the fuck? Pa da, evo je vrata ovde, da. I hajmo, tu desno, mora biti negde... shit, pa kako ovo sad da uradim? Čekajmo, da li mi možemo nešto sa ovim da uradimo? Što smo dobili od njega, ili što smo mu uzeli više. Ništa mi ne možemo. E pa jebi ga sada Freezeru, i znaš sam ti ribu, a ti izzebavaš. A ništa. A da li mi možemo, e čekajmo, ovde neki eksplozivni zid, ja kako ja ovu trafeju, izgleda sam ja nju našao, ali izgubio sam ondak i tako je to propalo. Ja mislim da je to propalo onake, a ti čim izgubiš, ti gubiš trofeove u blizini što nije igra memorisala. Zato ja sam na 37%, ja skoro ništa onak nisam našao po tim, mada jebi ga, sad bi trebao ja opet sve da uradim, a ovde mi više ne može da ulazimo kako ja vidim ili što. E, čekaj da probam eksplozivni gel, mada ja ne bih rekao da to može, ali hajde probanje, ništa ne košta. Majok. On to sve lepo nacrta, ali ništa nam ne vredi. Okej, ili? Ne. Pa, ja mislim kad smo izašli, mi nismo ni odavde izašli, nego smo, znate kad je ono pao helikopter? E, baš onda kad smo mi spašavali onu reporterku. A jebote! Da, mi smo onda negde izašli s druge strane,
Ja mislim do dole negde ako se ne varam, ali problem je da sam ja tu i bio dolje. Ali dolje ništa nisam video. A evo ulaz, jebota, sam ja čorav. Okej, to je ta fora. Tako ako vi igrate ovo znate. Freeze Labor. I hajde da vidimo šta nam radi stara kruča, stara kuća Freeze. Da li je on ovde negde dole bio, jel? Hej Freeze! Našao sam ti ribicu. Šta nam treba? Disruptor? Ne, ovaj, kako se zove? Da, Freeze Blast. A jebote! Ubit ću te! Freeze, ja sam! Gde si? Ne vidim te! Jadla, nije on, evo ga ovde. Ha, i dalje u moj pozi. Nimo je dobro. E, pa da, mi smo ovde, a da, to je Joker ukrao mamicu mu njegovu bezobraznu. I found her, Freeze. She's safe. Nora, where is she? She was locked up in warehouse 5B in the Falcone shipping yard. She's safe, Victor. You can go to her. Thank you, Batman. I doubted you. I am sorry. Hej, 10G samo za ovu muku, jebote, ne mogu da verujem, nešto smo dobili, okej, opet moramo napolje, a jebote ljudi, koliko ja partova sam napravio, shit, a dobro, to u suštini nije toliko baš mnogo, ej, ovdje imamo trofej, jao, opet ova trofej, ali kako ja da je, ej, da li je ono otvoreno tamo, ne bi ja rekao, ili? Nije. No ništa to ne vredi, nego kako smo mi otvarali ona vrata frizeru, hajde da je reci mi ba kako se otvara ona vrata, ovdje nemamo ništa, pa jebote, pa kako da otvaramo ona vrata sada, a da nikako, ili čekaj, recepcija, ima li nekoga ovdje, ja znam da sam Batman, ali meni treba ponekad pomoć. Ne, ovo ide tamo dole. Ništa, jebeš trofeo. Skupljali smo mi dosta prijatelja. Nego meni je... Da se... opet mi izašla igra pa sam izgubio priključak. Da se ovaj... Nađemo sa ovim... Kako se zove? Riddler. Zato, mislim ja sad ni ne znam da ćemo na kraju uošte... imati neke veze sa njim. Ok, ovdje ništa ne može da otvorim, pa moguće da se sakrila neka trofeja. Da ćemo ga sretnuti, da ćemo imati neku bitku sa njim. Pa zato sam ja trebao da skupljam što više, pošto ne znam jednostavno. Okej, hajmo dalje. A dalje je tu taj izlaz bio, a... Verovatno jest. Okej, hajmo dalje. Čekajte malo, gdje ćemo uošte? Joj, izgubio sam se. Šta imam još ovdje možda? Ne, ovo ništa više. Pazite ovo, šta su mi sve istražili, koliko su mi ovdje našli. Beach Wonder Tower. Ok, breach, observation, deck to stop, protocol 10, scan the trigger, e pa to i možemo da uradimo, ajmo prvo da skenujemo ovih helikoptera. Evo ga, tamo jedan, ovo će biti knap. Ok, hajmo da skeniramo. Trigger, helikopter, ej, evo balončić. Sve ja vidim, ljudi. Koliko nam treba još?
Ja ni ne znam. Gde su oni svi? Evo ga tamo, jao, pazite koliko ih ima, četvoro. Je, šta imamo mi ovde? Ajde pogledamo, jao, pa vi znate mene, ja moram se da pogledam i... Pa šta znam, pa da nismo, da smo mi bili već ovde, ovo ne bi bilo tu ovaj zid. Ne bi bio taj zid tu, pošto sam ja dosta i našao i onak izgubio, i onak automatski gubiš to što si našao. I to ne valja. Okej, okay, nije ništa, ništa, idemo dalje. Pazite koliko helikoptera ima tamo, ne mogu da, ja sam samo četiri video. Ima ih desetoro, jebate. Pa ne moram ja valjda sve naći. Ovo je skenirati. Izgleda, pa da, mi preko helikoptera dobijemo Jokerov signal. Jel on je kidnapovo onu, kako se zove, Razagulovu čerku. Zaboravio sam kako se zove. Multiple targets down. Body count is high. Master Control Program Hot Present. A sada ja ne znam koga sam skenirao, koga nisam. Ni ne znam sada koliko moram da skeniram, ali ipak ono piše skeniraj. Pa sad ću da vidimo, sad ću ja redom sve da skeniram, pa šta nam Bog daje. A ići ću ja ovako, pošto mi je lakše da ih vidim. Aj, ovako je malo lepše, ali ipak se ne vidu iz daleka. A jebote, gde bežiš toliko daleko? Miss launch! Jo, kome to? Fuck you! Jebote! Ne mogu da verujem, ste videli ovo? E, našli smo, konačno! Šta je, još malo za update? Ajde vidimo šta imamo sada još. Okej, Retrieve master control program transmitter from primary helicopter. Okej, primary. A gde je taj primary helicopter? Ko će znati? Ja, pazite kako pucaju ove raketice, mamicu im njihovu. Jo, beš, jo, tate! Jo, beži, beži, beži! On meni ne pogađa, super! Ovaj, čekaj malo, a koga ja moram ovdje da skeniram, koje primjeri? Ne to da radiš, jebot, ajde channel. Uf, jao, koji stres! Ne to! Ovo mi treba, ja više ni ne znam šta mi treba. Jedva se snalazim ovde. A gde mi ovaj primer i helikopter, zašto nije zelen? Da, čekaj, šta mi ovde piše? Pa Retrieve Master Control Program Transmitter from primer i helikopter. Ali problem je gde je taj primer i helikopter. Fuck. Pa šta znam, morat ćemo ga naći. On nije, a jebote, nije valjda sada moram se opet da pretražim. Casualties in sector 3 are high, returning to base.
Ok, moramo okolo. Ja, potkud ja znam? E, pa da, čekaj malo. Oni svi što su plavi, njih smo istražili, ja mislim. Ili? Ne znam. Hajde, šta je sada? Localate, master control, evo ga, master control, našli smo ga. It's successful. Multiple inmate casualties. Pa dobro, šta sada? What the hell now? Šta moramo tu da radimo? Našli smo program, ali a... Download, okej. Okay. Jao, koja je stresna muzika. Svaka im čast za ovu igru. Nije ni čudno, ljudi, da je ovo Game of the Year Edition. Naravno, 100%. I'm heading to Wonder Tower. Garantujem vam. The code should let you enter via the guard room near the main gate. Don't lose Talia's signal. When I'm finished in the tower, I'm going after her. Da će biti... She doesn't know Joker. She's a... Level up! Okej, okay. Da će biti 23.10. odmah mjesec dana kasnije. A Game of the Year edition za Batman Arkham Origins. I jedva čekam, ljudi, da je uzmem u napad. Jedva! I možete gledati, naravno, original u mom kanalu. Svaki dan nove igre. Čim bude izašlo, mi ćemo to igrati. Ok, bad suit, što imamo ovdje? Hit signature, pa dobro, to nam više ni ne treba. Sonic Batarang, mi ovdje nismo otvorili ovih dva gadgeti, special combo, disarm and destroy it. Free flow power gadgets, pa šta znam, hajde mi još šta je ovo. Može, to on automatski radi, super. Ok, close. E, šta imamo sada? Samo breach one tower of sir attack to stop protocol 10. I to nam je, ja verujem, nadam se, zadnja misija. Okej, okay, idemo tamo. A, mi smo tu gore, ja opet neki let, neki besni. Ništa, ajde, spustite bec. Spust se! Okej, okay, to nisam ni teo. E, možemo probati ovo gdje je sad ovih 250 metara. Da li će mi uspjeti, ne znam. Vidjet ćemo. Ovdje u gradu vjerovatno i neće mi uspje. Ali pokušat ću. Pošto mi ne dobijemo visinu nikakvu, ne, da udaraš, ne! Ne, diš se, molim te, diš se, ne, drž se, hajde! Da ovo isto broj ovih 250 metara, ja ne znam. Tal, hajde, vidjet ćemo, probat ćemo. A jebote! Te odavde bi sada mogao da uspem nešto. Hajmo, pull sad! To, majstore, ja najbolj sam na svetu. Koja je dobra muzika, ovo da poludiš, da se dereš kao riba, yeah! I hajmo, još jednom. Zadnji put protiv Jokera u napad, da mu jebemo. Snajperisti. Kako dobro ova igra, ne mogu da vam opišem, ljudi. Ono stvarno je čudo. Hajde, spustili, mi ćemo to laganica, pošto su oni glupi.
pa se koncentrišu samo na onu tačku tamo dole. A njega ćemo ovako. Ajoj, beži vamo. Hajde sa, sa zaletom, molim te. I guši ga, jajmo, smackdown. E, sad, izgleda da smo mi ovdje na cilj. Ljudi, ja se nadam, mislim, ne nadam se, verujem da ovo, ovdje sada zadnja misija. Nikad nisam igrao ovu igru, ne znam, ali ja se ne nadam, naravno, jer nismo ni vidjeli Riddlera. Prema što mi završimo ovo, ja bih htio da vidim Riddlera. Joj, master kod! A, pazite, čak i piše master kod. Mastermind, okej. E, hajmo, otvoraj se, zezna me. No weapons allowed. What is this? What is this? I see this the first time ever in my life. Ima neka kamera, ima nešto da se skuplja ovdje. Arkham City Processing Center. Ajoj, ima nešto da se skuplja. Ljudi, ne mogu da verujem. Hajmo mi konačno da završimo. Igra me već 3 nedelje, a nisam mogu da završim pošto imao sam druge stvari da obradim, da završim. I tako, ali ovaj je put, ljudi, ja se nadam da ću je završiti. Oh shit, gdje ti skačeš u vodu? Ej, jebate, ajoj, gdje sada, koliko prolaza ovdje ima? Jebate, nije valjda. Čekaj malo. Mi smo sa trećeg sprata došli, ili? Pa da. Ajoj, što je to? Pa dobro, nije baš nešto opasno. Čekaj, odak sam ja došao? A, mi smo mi ušli odavde? What the fuck? Tako smo mi ušli. Dala odavde, ne sećam se. Ne sećam se. Jesmo mi odavde ušli? Ja ne znam, ma jesmo ili ma da. Ne sećam se, ja ponekad se ne sećam i... Tako da se ne sećam. Okej, okay, hajmo da vidimo što imamo ovdje. Imamo vrata, ko bih rekao. Ko se dere tu? Ajoj. Hold them in processing. We will let you know when we are ready to move them down to the execution chamber. Affirmative, Command. Those tiger guards have stun sticks. I need to attack from behind to avoid being hit. Jeste čuli? Space, space, levo. No, please, you don't need to... Ništa, hajmo napad. A da li je mogao nekako da ga... Ovo ga mogu. A jebate, čuli nas. Što nećeš jebote? A, uzeo je puškicu. Ah, fuck you. Come on, man. Kill him. Drop him down. This bitch, this asshole. Fuck him, fuck him. Guška, guška, guška. To! Jebo sam ti. Košulju. Stop right there, Batman. We need to talk. Ah, Hugo. Davno ne se nismo vidjeli. I have a question for you. Before my arrival, this city was drowning under a tide of filth. Oh, znao sam. Have you ever considered that all this is yours? Come on! Come on! Come on! Do not move! Like germs, they spread. You created the environment that allowed the germ to mutate, to become stronger. Look at the Joker. Would he even exist if not for you? Ne mogu ništa raditi ovdje. Ne mogu ništa.
Ne sam ništa, jel bi ga ubio? Defeated the great Batman. Soon, I will take my rightful place at my master's side. Udriga! Bam! So thank you, Batman, for all your help. A mamicu ti tvoju. Kill him! Vidjet ćemo. Njega ću prvo, on ima oružje. A ne samo mu ništa raditi, ili šta? Nije valjda. Ajoj, dolazi ojačanje, ne. Hajmo, ubi ga, guši ga, jebi ga. Jel ja mogu tu da se bijem sa vama? Ili šta? What the fuck? A ne smijem da udaram. Sad mogu da udaram, okej. Okay. Yeah baby, kako volim ovaj udarac. Ili ovaj combo, special combo, prijatelj, ne! Sprečavo mi ovaj majmun. Moj voljeni combo. Kako sam dobar, a? Pazite ovo šta im radimo, kako ih pečemo kao lebo forunu. To, dolazite, dolazite i ljubim vam, mamicu. Pao! Ha, jao sam ja danas raspoložen za ovu bitku ovdje, jao! Ne, jao kako sere, kako čito jebote! Nemoj to da mi radiš! Neće ti se sviđati razlog, ovaj... Razlog, zašto razlog? Kraj! Našeg susreta! To majstore, jao! Jao, sprečavo mi, nisam stisnu lepo! Umamiću ti! Ah, fuck you! Šta ti hoćeš od mene? Mali si! Sasvim mali, hoćeš da se biješ sa mnom, a? Pa jebote, kako te nije sramota? Ipak sam ja Batman! Arkham City! Hajde, trči do njega, ubi ga! Mrš! Hajde, uradi nešto! A kad ih ima malo, ono, sasvim ne možeš ništa, mislim ono sporo ide, ali ništa ne možeš da pogađaš. Ili da udariš. A jebot, izbjegao sam ti, nemoj da se sereš. A jebot, izbjegao sam te, nemoj da jedeš govna. Moj to da radiš. Šiteru, je, nije valjda! Ne, nisam ni gledao koliko energije imam, fuck. I knew I was better than you. You have proved it. Ništa ponovo, ali pametnije sada. Sad ću vam pokažem kako se to radi, prijatelje. Samo da vidim koje je ono combat, onaj special combat što smo mi upgradeovali malo pre. Nisam u
toku koje dugme treba da se ili koji taster treba da se stisne na tastaturici da bih on pokrenuo taj special combat. I don't know. Ok, hajmo. Hajmo. Čekaj, kako bi ješi dao ovako? Hajmo da vidimo nešto. E, pa mi smo u Restricted Area, pazite ovo. I to su mi uzeli, znači, kako to ide, Bojan? On to automatski radi, when using quick fire combo gadget, while in free flow, focus mode is upgraded, their metal cube increases their power. However, once a free flow power gadget is used, the free flow focus mode is immediately lost. What the fuck you tell me here? I don't understand this shit. Tell me on Srpski, or Bosanski, or Croatia, whatever, but tell me. So I can't understand this, what you want from me, okay? Ništa, ajmo, ponovo. Hold it there! Fight back! Stop him! Znači nešto na 12 kambo rekao je. Ah, fuck you! A jebote! A jebote! A jebote! A majku vam vašu čvitersku! Zašto mi sprečavate moj kambo? Kako me uništu ovde, mamicu njihovu lepu. A malo glupo, ništa ne vidim. Gde ste? Zašto mi sada sprečava ovaj kambo, ja ne znam. A može neko da mi objasni ovo, a? Hoću odgovore! Recite nešto! Kambo se nastavlja, kambo se nastavlja, na 12 smo! A, a? Zašto sada ne mogu ništa da uradim? Hajde, T! Jao, koliko malo samo! Hajmo, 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 hajmo! To! Ne! Jao, ti sa tvojom palicom jebaču ti! Mršć! A jebo te meži sa to oružje, si pičko, šta si? Bori se! Kao čovek! Ne ti! A jao! Yes baby! Uspeo sam! Uspeo sam! Uspeo sam, uspeo sam, uspeo sam! Ne, beži, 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 beži! Beži! Mamiću ti tvoju čitersku! Mani to oružje! Kako me iznervira sada i jao da bi sada izgubio, razbio bi ga. More, umiri više! Čoveče! Majstore! A sam ga zabio tamo, nek sam! Nek sam! Nek sam! You cannot stop the inevitable. I will rain down fire and brimstone on these animals. Mi smo odavde došli, jel? Možemo i opet napolje, nećemo napolje, da vidimo šta imamo mi ovde još.
neka kap je tamo. Hajde da pijem šta se nalazi tu dole. U sever. Collapsed Street. Meeting by Batman. Ej, šta imamo ovde dole? Pa stao, imamo neki spratovi, tri sprata imamo. Okej, vjerovatno i moramo dole. Ništa, hajmo. Ali ne previše dole. Jel, vjerovatno se i ovde nešto nalazi. A jebote, ne mogu sada tu dole gde ja hoću. A ne. Ej, čekaj, možda bi mogao sa malo skila mila. Razumete, skila mila. Šta imamo mi tamo? Imamo trofeju koju ne možemo dobiti ovako, ili? Ili ne može. Možemo samo gore. U drugi sprat ne možemo, ništa. Ići ćemo na kolaj, gde smo? Šta ćeš, jebeš budalu. Okej, hajmo ovako. I da se pregledamo ovde, ovako. I da pokupimo mi ovu trofejcu. Pick up! The Riddler trophy found. Yeah man, šta je ono tamo? Hidden around the quarantine zone by Edward Nigma, aka the Riddle, encased in ice, cannot be collected from Rage. Ha, šta kažeš za ovo? Da kolektom ja ovako ako ne može u Rage, ha? Ne može. What the fuck? In ice. Pa čekaj, mi smo imali onak nešto u ice, a kako beše ovo bilo? Sa čim smo mi to vadili, da li sa ovim disrupterom? Ne. Pa zdravo. Šta? A nemoguće. E pa čekaj, ovo je led dole, ili? Ajoj, nije led. Ja rekao led. Ali izgleda da očigledno nije. Ništa, imam ja leki za to. Jednostavno. Samo eto malo tamo da ga popucamo, da ga bacamo. Baš da ga popucamo. Jao sam ja pametan. Jebote. Okej, joj, gde ćemo, joj, imamo i tamo još jednu trofeju, ali izgleda mi moramo sada uzeti ovaj upravni Batarang, koji se upravlja uz pomoću mene. A nije, to je hekovanje. Nažalost, hekovanje. A, da li mi ja mogu hekovati to odavde? Hajdem viš baš da, pa jebote, ne mogu da verujem. Sve ima ova igra, sve pod sve dvoje igra, mnogo sam lud za ovo igre, za ovu igru. Cerebral, okej, cerebral, brale, daj mi ovo. Jao, našao sam još jednu. What the hell, šta si mi dao, šta si mi dao? Okej, ništa mi nije dao. Okej, gledam gde moram, ne znam odakle sam došao. Ništa, ajmo mi tamo opet, odakle sam došao, setio sam se. Čekaj, da li nije negde? E, pa možeš, hajde. Naći ćemo mi onda kao... Ajoj, ali ovo nije verovatno jedini put, pazite mi koliko imamo mi ovde puteva. Ja bih htio prvo da istražim ovde sve. Pre nego što se ja ode nešto zeznom. Ovaj zeznem. Ne, da padeš. What the luck. Lucky day for me. To je jedan. Books. Nekaj sam čiji, evo books. Davis Books. Ali ljudi, ja bih rekao, to je to. Podržite Let's Play, podržite kanal, podržite mene. Slušamo, čujemo se, vidimo se i čaos. Vidimo se u sljedećem.